Da li ste se ikada zapitali zašto brojevi imaju toliku moć u našem životu? Kako je moguće da brojčani nizovi mogu uticati na naše zdravlje i sve događaje? Otkrite zašto nam je Bog dao energiju u vidu brojčanih nizova po učenju doktora Grbovoja. Dobrodošli. Ja sam Svetlana Novak i danas ćemo istražiti temu energetskog nivoa brojčanih nizova. Saznaćemo koliko nam brojčani nizovi štede vreme i novac. Dakle, naša današnja tema je po učenju doktora Grigorija Grbovoja energija u brojčanim nizovima, tajna učenja doktora Grbovoja. Učenje doktora Grbovoja je tajna koju mnogi ljudi širom sveta otkrivaju. Brojčani nizovi koje je dao doktor Grabovoj su zapravo ključ za ostvarenje željenih ciljeva, a njihova primjena je jednostavna. Čak i dete od 5 godina može da razume primjenu brojčanih nizova i da postiže divne rezultate i to daleko, daleko brže nego mi odrasli. Zašto? Pa deca imaju otvorenu svest. Oni veruju u Boga, veruju da je sve moguće. Deca su iskonski vezana za sve mogućnosti, sve dok ih neko drugi ne uvede u polje ograničenja. Ne možeš ovo, ne možeš ono, ne možeš da ostvariš velike ciljeve, ne možeš da kupiš stan sa 18 godina, moraš da digneš kredit, znači stalno se deca onemogućavaju, a deca su došla sa fantastičnim kapacitetima, mogućnostima i oni su toga svesni. Znači, dete od 5 godina sa brojčanim nizovima može da isceli bilo koga u kući od glavobolje, od gripa, od kijavice, od bilo čega drugog. Zašto? Pa njegova vera je jednaka veri Boga. Kako funkcionišu brojčani nizovi? Prema učenju doktora Grabovoja, svaki broj ima svoju vibraciju i frekvenciju. Kada se fokusiramo na određene brojčane nizove, usklađujemo se sa informacionim i energetskim poljem jedinoga Boga koji nam pomaže da postignemo željeni rezultat. Brojevi nam pružaju moć da transformišemo svoj život. Oni nam omogućavaju da manifestujemo svoje ciljeve, izlečimo sebe i ostvarimo unutrašnji mir i da na taj način damo veliki doprinos i promeni kolektivne svesti i stvaranju mira i dobrobiti u celom svetu. Najpre jedno kratko pojašnjenje. Postoje 3 nivoa upravljanja. Informacijni, to je najviši nivo, sa tog nivoa radi Bog i sada nas uči da radimo isto tako kao on i zajedno s njim da postižemo 100% rezultate. Drugi nivo je energetski nivo. Sa tog nivoa rade energetski iscelitelji i nemaju potpune rezultate kod svih svojih pacijenata. Možete da kažete da imaju 50% rezultat, 50% nemaju. I treći nivo je materijalni nivo. Sa tog nivoa radi zvanična medicina, radi hirurgiju, odstranjuje hiruške organe kod ljudi. A zašto? Samo zbog toga što nisu naučeni da regenerišu te organe putem svoje duše i svesti. To jednostavno nije bio predmet na fakultetima medicinskim, nije bio pre, a nije ni danas. Po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, po parametrima koji tamo postoje, dakle, zvanična medicina zauzima neslavno prvo mesto u uzrocima odlaska ljudi sa ovog sveta. Dakle, medicina ne radi sa informacionog nivoa. Da radi sa informacionog nivoa, svaki bi se lekar obratio Bogu, koristio ove tehnologije, nikad hirurgija ne bi trebala da postoji, ni u jednom slučaju, čak i kad su saobraćajne nesreće u pitanju, nego bi svaki lekar znao da regeneriše tkivo u realnom vremenu. To je medicina budućeg perioda i za to se Grabovoj zalaže i naravno mi jedva čekamo kada ćemo imati takve lekare i tu novu medicinu, medicinu budućeg veka koja će negovati život, odnosno večni život večno mladog čoveka u ovom telu. Dakle, ukidaju se bolesti, starenja i odlasci, a neguje se večno mlado telo i večni život. Time treba medicina da se bavi.
I svaki lekar treba bukvalno u minutama svakog pacijenta da zna da isceli. Do tada, dok oni to budu naučili, mi smo, evo, ti predvodnici, prvo je bio doktor Grabovoj, sad smo mi tehnolozi upravljači, ili mi sami koristimo ove tehnologije i brojčane nizove za sopstveno isceljenje. Pošto mi to koristimo za sopstveno isceljenje, imamo potpune rezultate, onda je lepo da te rezultate prenesemo drugima i učenje i pokažemo kako smo došli do nekog rezultata. Pogledajte sad, brojevi su energetski nivo. Dakle, sve druge tehnologije koje radite u učenju Grabovoja, one idu sa informacionog nivoa. Vi osmišljavate cilj, vi radite do realizacije, onda svoje jasnoviđenje, upravljajuće prognoziranje razvijate i tako dalje. A pogledajte energetski nivo, toliko se Bog na nas smilovao, tolika je patnja ljudi na zemlji, da nam je Bog dao energetski nivo brojeva, znači on je za nas odradio taj informacioni nivo, dao nam je energetski, naše samo da radimo koncentraciju i da ispisujemo te brojčane nizove. Ako je isceljenje tela, znači na telu, ako je isceljenje događaja ili isceljenje posla, onda na fasciklama za posao, lepo ispisujete brojčane nizove za posao i biznis i posao se menja. Dakle, mi sa brojčanim nizovima smo od Boga dobili na dar. Odmah energetski nivo, imamo taj jedan mali korak do materializacije i to stvarno može svako da uradi i molim vas uključite se u upravljanja i dajte svoj doprinos celom svetu. Šta kaže dr. Grbovoje brojčanim nizovima? Svaki brojčani niz je dat za isceljenje celoga sveta i harmonizaciju svega postojećeg. Recimo, vi uzmete jedan brojčani niz, evo da iscelite grčeve u nogama ili da regenerišete kičmu, ali taj brojčani niz radi za zdravlje celoga sveta. Ne samo čovečanstva, već i životinja, biljaka, reka, voda, jezera, vazduha, bukvalno svega postojećeg. Znači, svaki brojčani niz nosi u sebi sklad jedinoga Boga i sve dovodi u sklad. Dakle, brojčani nizovi koje sam dao, kaže Grabovoj, su energija jedinog Boga za isceljenje i vas i vaših događaja, kao i svih dešavanja u celom svetu plus skladan razvoj svih. Njihova primjena vas uvodi u polje večno srećnog života, gde postajete tehnolozi upravljači, bukvalno 24 sata, 7 dana u nedelji, 24/7. I sve možete ostvariti po stvaralačkoj normi jedinoga Boga. Dakle, stvaralački ciljevi su podržani od Boga. Nije, recimo, stvaralački cilj da neko otvori fabriku gde će se proizvoditi oružje. Ili da otvori fabriku koja ima proizvodnju genetski izmenjene hrane, GMO. Ili da otvori fabriku koja će se baviti proizvodnjom hemijskih sredstava za chemtrailse. To nije stvaralaštvo. Ni slučajno nije stvaralaštvo. Stvaralaštvo je ono što godi vama, a godi i Bogu. Poštujete svoju slobodu, poštujete i slobodu svih drugih. Poštujete svoj lep život, idealan koji stvarate, isto tako poštujete živote i svi drugi da budu i lepi, idealni i slobodni. Važno, citati doktora Grabovoja. Delotvornost vaše koncentracije u velikoj meri određena vašim pristupom. Budite otvoreni prema stvaralačkom procesu. Pažljivo osluškujte kako vam vaš unutrašnji glas govori kako da praktično sprovedete ove koncentracije. Recimo, ovo važi ne samo za brojčane nizove, ovo važi bukvalno za sve tehnologije doktora Grabovoja. Stalno se pitaju pojedinci kako ovi drugi dobijaju brze rezultate, a njima treba recimo 3 meseca da iscele kolena ili da regenerišu kukove, treba im 6 meseci. Pa znate u čemu je tu stvar? U veri, otvorenosti prema Bogu i vera u sebe, vera u svoje rezultate, osluškujete vaš unutrašnji glas, osluškujete vašu dušu. Kako da sprovodite ove koncentracije? Duša će vam tačno reći koliko treba dnevno da radite. Da li je to 5 minuta ili je 5 sati. Oni koji imaju kancer, oni rade od 6 do 8 sati dnevno samo koncentracije i plus uče novu materiju. Dakle, sve zavisi od složenosti oboljenja
ali isto tako i od otvorenosti vas sami prema stvaralačkom procesu. E sad, kako mi radimo sa brojčanim nizovima? Evo, ja sam sad ovde dala neke primere, pa da vidite, mislim da će to pomoći svima da dublje razumeju o čemu je ovde reč. Imamo brojčane nizove bez razmaka, imamo brojčani niz sa razmacima. Evo, uzeli smo brojčani niz bez razmaka, obraćanje Bogu ili direktan kontakt sa Bogom. Ja to u šali kažem, ovo je moj telefonski broj kada zovem Boga i on mi se uvek javi. To je 11981. I ja to imam na papiru A4 svuda ispisano po mom stanu iz razloga što volim da sam stalno u direktnom kontaktu sa Bogom i neću da dozvolim da mi misle lutaju tamo amo bez cilja i se uvek obraćam Bogu za spas celog sveta da mi pokaže šta treba još da upravljam, gde su problemi u celom svetu i onda radim to sa radošću. I tako u stvari dan prolazi u upravljanju non stop. A šta ja imam od toga? Prvo sam ja zdrava, porodica mi je zdrava, svi napredujemo lepo, svi smo zadovoljni, svi smo srećni. A za mene nema većeg blaga na ovom svetu nego videti porodicu da je srećna. Avioni, kamioni, pare i helikopteri, verujte da me to uopšte ne zanima. Interesuje me, lično mene, da svi živimo u obilju, da imamo dovoljno za sve i da živimo u blagostanju i da to večno traje. A kome budu trebali avioni, kamioni i helikopteri, taj će to stvoriti, imaće ogromnu količinu novca za spas celog sveta i ulagaće taj novac upravo za recimo otvaranje univerziteta, Grabovoja, večnih naselja i tako dalje. E sad, brojčani niz sa razmacima, na primjer, imamo iseljenje celog tela. 419, 312, 819, 212. Vidite, posle svake 3 cifre ide razmak. I tu se pravi pauza u govoru, ne govori se razmak, 419 razmak, 312 razmak, 819 razmak, 212, tako se ne govori, nego se pravi pauza u govoru. Kad pravite pauzu u govoru, tu gde je ova pauza, gde je razmak, obavezno vidite sebe da ste večno zdravi u večno mladom telu. I zadržite se tu koliko je potrebno. Neki put će to biti 5 sekundi, neki put će biti i minut, ali pratite taj vaš unutrašnji glas, kako kaže Grabovoj, i onda ćete to tačno odraditi. Ovakvi brojčani nizovi 12-cifreni sa razmacima se nalaze u ove 2 knjige i ovo treba svaka kuća da ima. Mi to skraćeno zovemo tkiva 1 i tkiva 2, jer tu se nalaze svi brojčani nizovi za regeneraciju svih delova tela i zuba. Dakle, to obavezno nabavite. Ajde, kako radimo sa brojčanim nizovima? Pa evo, gledate ovaj brojčani niz 11981. Možete gledati cifru po cifru 11981. Možete gledati sa leve strane udesno ili sa desne strane ulevo ili od sredine. Možete gledati ceo brojčani niz u belo-srebrnoj boji ili cifru po cifru i pratite unutrašnji glas koliko treba da se zadržite u toj koncentraciji. Isceljenje celog tela, već sam objasnila kako radite. Tu gde je pauza, tu vidite svoje večno zdravo i mlado telo i odmah se radujte. Zato što radost ide u svaku tačku prostora vremena i svemir vam pomaže da vi zaista steknete zdravo telo. Metodi koncentracije je knjiga koja vas odlično može naučiti kako da radite svakodnevnu praksu i upravljanje sa brojčanim nizovima za određeni dan u mesecu. Nabavka knjige ide na +381 60725 2929. I sad zašto je ova knjiga važna? Pa zato što su tu vežbe za svaki dan u mesecu za razvoj svesti. Evo, pišem vam na samom naslovnici. Za povoljan razvoj životnih okolnosti, za sticanje potpunog zdravlja i za uspostavljanje sklada sa pulsom vaseljene. Zato nam služe i brojčani nizovi, da uspostavimo sklad sa pulsom vaseljene. Ove metode koncentracije nisu jednostavne kad ih čitate, međutim na novoj obuci ja radim sa vama 31 dan po 1 sat, imaćete i 5 seminara po 130 €, imaćete i obuku obrazovni sistem, dakle ključ vaše duše. Ova obuka je posvećena rođendanu doktora Grabovoja i do 14.11. možete uplatiti ovu obuku u iznosu od 155 €. Ukupna vrednost je 2450 €, a vi plaćate samo 155 €. I druga ova mentorska ponuda Duhomat, duhovno i materijalno se posmatra kao jedna celina. Mi smo došli na ovaj svet
da znanja iz duše prebacimo u svest, a da svest vrši materializaciju. I to je put koji svako treba da nauči. To je jedna celina. Dakle, ovde ću raditi sa vama, radit će i treneri sa vama, imaćemo grupnu obuku, imaćemo i taj kontakt 1:1. Dakle, dobijate veliku vrednost, razmislite koliko vama vredi da rešite neke svoje goruće probleme i to prilično brzo, a ne da se problemi umnožavaju. Pa čovek ima jedan problem, pa ga umnoži za 5 ili 10 godina jer nije znao kako da ga reši. A problemi se neće rešiti sami od sebe, odnosno hoće se rešiti kada budete upravljali i kada budete posvetili pažnju svom duhovnom i materijalnom rastu. Zato postoji ova obuka mentorskog tipa koja se zove Duhomat. Duh i materijalno kao jedna celina. Možete se prijaviti na uspeh100%@gmail.com ili na +3816072522929. Pozovite i dogovorite se u vezi plaćanja. Ova ponuda važi do 15. novembra 2023. Šta da vam kažem na kraju? Nemoj propustiti priliku da otkriješ moć brojeva. Ima ih mnogo, a ti izaberi one koje tebi trebaju. Otkrivaj ovaj fantastični svet brojčanih nizova dr. Grbovoja. Pretplati se na naš YouTube kanal, lajkuj video, budi deo zajednice koja uživa u blagodatima učenja dr. Grbovoja. Hvala vam svima što smo i danas bili zajedno. Molim vas da podelite ovaj video sa svima koji žele da pomognu sebi i svoje porodice i celom svetu i kliknite na zvonce. Bilo bi lepo da svi ostavite komentare i lična iskustva ako ste već primenjivali brojčane nizove doktora Grabovoja. Napišite u komentarima šta ste sve sa njima postigli, na koji način. To će biti od ogromne pomoći novima koji su tek počeli da upravljaju. I još nešto da vam kažem na kraju što je jako važno, doktor Grbovoj kaže da se ne radi samo sa brojčanim nizovima, jer onda oni zauzimaju ogroman deo svesti, a svest mora da se razvija multidisciplinarno, da se obuhvate različite tehnologije koje on dao. Ima ih dosta. Ali vi eto možete da krenete sa brojčanim nizovima, pa onda da učite dalje. Upravljanje delovima tela, upravljanje zvukom, upravljanje brojevima, upravljanje dušom, upravljanje svešću, upravljanje duhom, upravljanje udaljenim delovima svesti, upravljanje približenim delovima svesti, upravljanje zajedno sa prisustvom Boga, upravljanje zajedno sa fizičkim telom jedinog Boga i tako dalje i tako dalje. Dakle, ima puno toga, ali eto krenite od brojčanih nizova, to je najlakše. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za knjige i seminare se javite na +3816072522929. Poljubac svima, budite večni, budite srećni.